Veliki pozdrav i dobrodošli na kanal. Ne znam da li prepoznajete, ali ovo su Zahir minjoni. Znači, ako ste ljubitelji Zahir torte, to je ona fina čokoladna torta sa pekmezom po vašem izboru u finoj čokoladnoj glazuri. Sada možete jesti i kao minjone. Znači, ovo su mali minjoni, oni fini mali zalogaji za koje vam treba malo strpljenja, ali verujte, posle se isplati. Zasučite rukave ukoliko želite da ih napravite i krećemo zajedno u kuhinju. Pa, drage moje, za sam početak ja ovde imam 8 belanaca i njih ću izmutiti sa 200 grama šećera. Izmući ću penasto, onako jako fino da se ne osjećaju one gromuljice, kristali šećera i onda ćemo dodavati dalje. Na trenutak sam samo isključila da vam kažem da ću sada dodati jedno po jedno žumanjce i stavit ću mikser na neku finu, onako srednju brzinu, pa možda i manje, da se one fino slože, razlože i da budu penasto kako treba da budu. Idemo dalje. Znači, ovde imam, kao što vidite, fino istopljeni puter i istopljenu čokoladu. Dakle, matematika je sljedeća. 120 grama putera istopite zajedno sa 120 grama čokolade. Neke fine čokolade, gledajte da to bude neka kvalitetna, dobra čokolada, jer od toga zavisi i vlažnost i ukus biskvita, naravno. Ja sam ovo prohladila i sada ću ga samo spustiti dole u smesku. I sada polako krećemo da pravimo, što ja kažem, čarobnu kućicu. Isprva lagano. I sada, da bismo dodali još malo jaču boju i aromu ovom biskvitu, dodajem 2 kašike tamnog kakaa. Znači, još mi treba, nije mi dovoljno čokolada, treba mi još. Tu dodajem prosejano brašno, 120 grama prosejanog brašna sa jednom malom kašikicom praška za pecivo. To bi bilo ovako otprilike. Promešate i sada postepeno dodajemo u smesu. Ovo jeste i najlakši deo posla, mnogo teže je posle ono rezanje, formiranje minjona, glaziranje u čokoladi, vidjet ćete i sami, reći ćete da je ovo pesmica, što i zaista jeste. Rernu uključite već unapred na 180 stepeni. Pleh dimenzija, ovaj 33 x 40, neki veliki koji imate od rerne. Obložite ga masnim papirom i ovu smesu, kada je izjednačite, sipate u pleh. Kora će se peći na 180, nekih 25 do 25 minuta, to vam sad ne mogu tačno reći, jer to zavisi od vaše rerne. Evo, sad ima miris, sve. Sad, ukoliko želite ovo da nadogradite, možete dodati malo neku esenciju arome od vanile, možete takođe od čokolade neki liker, možete rum, šta god želite. Pošto ću ja moje minjone natapati svakako kasnije u rumu,
biskvit, tako da ovdje neću ništa stavljati. Ovdje mi je dovoljno samo ovako kako jeste da ga izručim i stavim da se peče. Jao, što ovo baš lijepo miriše. Vidjet ćete i sami. Sad, pošto je smesa dovoljno razmaziva, ne treba mi špatula, mogu to i sa ovom drugom, ne moram onom ravnom. Ja, pogledajte kako ćemo je lepo rasporediti. Nemojte se udaljavati, pazite kad se peče, znači nemojte da odete sad negdje, jer opet kažem, nije ni tanak biskvit, nije ni debeo, znači, jao što miriše. Znači moja rerna je već dobro zagrejana, ja sad krećem da pečem. Još malo ću ovako da protresem ako je potrebno, tako ćete i vi. Znači 180 stepeni, 25 do pola sata. Evo, kora je ispečena, ja sam je pekla 26 minuta. Znači ona u ovom trenutku izgleda ovako. Topla je. Kad se malo prohladi, izvadit ću je iz pleha. I kad se potpuno ohladi, onda ću je preseći, ono što sam vam pričala, na 6 traka. Znači imat ću 2 put po 3 trake koje ćemo filovati da bi nam i oni bili onako visoči i da bi imali neki lep izgled. A nadam se da će i ukus. Kada se kora izvadi, ona evo ovako izgleda. I sada je potrebno ono da se iseče što sam pričala. Znači to će ići neka varijanta sečenja, na primjer, evo ovako, da podelimo prvo ovdje otprilike koliko je to na 3 jednaka dela. Sad ja pretpostavljam da je ovo to. Znači presečete na 3 dela. Odvojimo ove ivice sa strane koje su ovako neravne, njih možete također da odsečete, da nam ne trebaju. I sada ovako, pola, pola. Naravno ja ću njih sada lepo da izravnam, da budu sve jednake, ukoliko ovdje nisam uspjela. Uglavnom da će to ići ovako. 3, 3, 3. Znači treba da dobijete ovako po 3 jednake spratnice. Sad ukoliko vam nisu jednake, znači meni se čini da ovdje nisu baš jednake sve, ja ću se sad potruditi da ih izrežem. Jer pazite, jako je važno da ih sad izrežete da budu jednake. Znači na osnovu neke koja vam se čini da je prva najravnija, prema njoj sečete druge. Zašto? Zato što će se tu mazati pekmez i onda će se seći kockice. Otprilike. Ovako. Znači svaki ovaj jedan, evo ovako. Evo sklonit ću ove da bi vam ovo pokazala. Evo ovdje gdje mi se čini da nije jednako, ja ću ovdje skratiti. Evo vidite, ovako. Mora da budu precizno isečene, jer onda radimo minjone koje neće biti jednaki. Znači poenta je da se malo pozabavite sad sa ovim testom. Evo ovako. I da budu sve kako bočne, tako i ove vodoravne horizontalne stranice da budu jednake. Znači sve da bude jednako. I tako onda uradite također i sa ovom drugom. I onda ćemo da pripremimo kremu i da je mažemo. E sad, ja ovdje imam 500 grama
pekmeza od šljiva. Ja sam ovaj pekmez prvo dobro izblendala, dodala malo kašikicu ruma, dodala malo mleko kako bi bio kremastiji, razmaziviji, jer to mi je neophodno kako bi namazala sve ove šnite. Tako da vi izaberite neki omiljeni pekmez, izrežite, znači to smo završili 3 i tamo još 3, to je 6. Znači imamo 6 delova koji ćemo mazati. Znači na svaki ovaj deo stavit ću jedan deo pekmeza. Ovdje bi trebalo da ima dovoljno za sve 3 korice i još za one tamo druge 3. Pošto je ovaj kolač jednostavan, podsjeća na zahir tortu, znači poenta je da bude biskvit mekan i da bude sočan i ne treba da se štedi na pekmezu. Znači obogatite ga malo sa mlekom, sa rumom, dodajte ga u dovoljnoj količini jer njega će krasiti pekmez i čokolada, znači ovdje nema oraha, nemate ničeg što bi dodatno trebalo da... I razmažete ovako. Ako treba dodajete. I sada šta radimo? Sada pažljivo slažemo biskvit na biskvit. Pažljivo da nam ne padne. I kada ga ovako lepo spojite, onda ga dodatno premažete sa strane. I naravno šta? Evo već sad vidite, znači ovo sad još ne može da se seče, a kamoli da se glazira. Zato i kod ovih minjona je poenta da se ovo namesti veče pre, da se ostavi u frižideru da odstoji i sutra kad se fino stegne ovaj pekmez na ovom biskvitu, onda će moći da se seku lepe male kockice koje će biti jednake i koje će, nadam se, ličiti na minjone. Znači, gledajte da ovo jeste malo pipavo, nezgodno, nezahvalno, ali za dobar kolač, priznaćete, uvek treba i dosta truda. Evo, ovaj jedan je gotov i ja ga odmah nosim u frižider da se dobro stegne. A tako ću raditi i sa drugim i onda sutradan glaziramo. I sad kad su ostajale tokom noći, jedan dobar oštar nož, ja sam ovdje pripremila 2 pa ću vidjeti. Znači sada sečemo minjone one veličine koje vi želite. Znači odaberite da li će to biti deblje, manje, znači da li će biti kao neki pravougonik, da li će biti kocka. Evo ja ću ovako, neke moje po mom nekom, otprilike ovako. I uvek obrišite posle svakog sečenja, znači obrišete nož da vam ne bi ostajalo tamo gde ne treba. One su još mekane. Znači sada dok pripremim čokoladnu glazuru, vratit ću ih još u frižider i onda ćemo glazirati. I sada ovdje imate 300 g otopljene crne čokolade, njima sam dodala oko 10-12 kašika ulja i to se fino otopi na pari i dobijete ovako jednu lepu kremastu strukturu. Minjone smo pola već pojeli, tako da stavite jednu ovako
viljuškicu i sada glazirate. Ovdje malo treba sad naravno i strpljenja. Možete da ga spustite i dole, u stvari možda je lakše, tako će se brže natopiti. Ja ću ovdje vjerovatno morati da dodajem još malo posle ulja, jer će smesa vremenom postajati gušća, tako da će biti neophodno da i kada ga završite stavite ga na rešetku. Opa, sad desi se ovako i varijanta da otpadne i to je ok. Ako vam je lakše, može i tako. Sad, ukoliko želite da vam možda ne budu ovako visoki, možete da radite i po 2 kore. Znači ono kad smo radili presecanje, pa sam po 3 kore spajala, spajajte po 2. Možda će vam tako biti lakše. Sad šta mi je lakše, šta nije, ali ajde. U malu dresir kesicu 50 grama čokolade naknadno još istopite ako želite da ukrašavate. Ako ne želite, pospite samo nekim orasima ili s nečim jednostavnim. Nosim u frižider da se još malo stegne, samo ova glazura i onda možemo da probamo. Što je ovo ukusno. Kombinacija crne čokolade i pekmeza. Ovo je tako jedan dobar slatkiš. Tako jedna fina stvar. Znači, verujte mi, ako volite ovu kombinaciju pekmeza, čokolade, finog čokoladnog biskvita, ova zaher, srca, kocke, šta god da su, kolač je zaista pravo rešenje, pogotovo za neke nastupajuće božićnje, uskršnje praznike. Ja mislim da će se svako obradovati da proba ovo. Hvala što ste bili sa mnom. Vidimo se i u sljedećem videu. Zapratite moj kanal. Pišite šta biste želeli da vam pravim. Ako znam, ako mogu, tu sam. Do sljedećeg viđenja. Bye bye.